Šta su Steva i Keva pričali juče? U studio Radija S upravo je ušao. Dobar dan. Ako sam Stevo, zapiši tamo Stevo moj broj telefona. Ne vredi, ne mogu više. Ubre, ali si me izmontirao. Oui. Kom sa, ovo ono. Ma, vi ste legende žive. Koga volim? Kevu i Stevu. Volim, ali vi ste Kevu. Naš nove tornado, sve redom, gazi. Idemo Jovke! Idemo Kevu! Sa Stevom i Kevom. Opet smo zaboravili da snimimo nešto drugačije, da bude idemo Gudura! Gudurić, njemu ide lopta u ruke, odkazu! Vintira, ima prostora, Gudurić zakucava! Gudurić pogađa. I Gudurić. Majstorija Gudurića. I opet Gudurić! Sve sam se naježila. Dobar dan, Marko! Dobar dan. Dobar dan, Guduriću! Dobar dan, Gudura! Kako ste mi? Pa kao ona pesma, znaš, da nam se vratiš. I vratio si nam se. Dobro nam došao nazad. Bolje vas našao. Čast je, kao što sam već rekao. Hvala ti. Prvi put si kod Keve, ne znam kakvi su ti utisci. Valjda je to u redu. U redu. Kako su se pogledali? U redu. Ja sam zapravo, pripremajući se za ovu emisiju, shvatila da Gudur i ja imamo mnogo toga zajedničkog. Na primjer? Pa, na primjer, ribe smo u horoskopu. Lepo. Onda šutiramo levom rukom. Može. I ono što mi se najviše dopada, volimo patike najrazličitijih boja, šarenih, ljubičaste, roze i to tako. I baš sam srećna. Zvala sam Stevu sinoć da mu kažem, pa vi koliko mi imamo zajedničkih. Taj najvažniji, kad si pomenula se da ste ribe u horoskopu, ali taj dan što proslavljate zajedno ga proslavljate na pravi način. Ti proslavljaš dan žena, on rođendan. Da. Ne, ja prvo proslavljam rođendan, pa za 2 dana dan žene i Gudurin rođendan slavim. Pa da, tako. Kako se osjećaš kad ti 8. marta zovu drugarici i čestitaju srećan? On ti kaže, srećan i tebi dan žena. Pa, kome se seti? Ima jedna zanimljiva priča kada sam manji bio i za rođendan sam uvek, kada sam primao poklone i davao poklone ženskim osobama, tako da stvarno je specifično. Ali ovih dana je posebna situacija, sad te čestitaju mimo 8. marta, sad te zovu, sad telefon ne može da izdrži baterije. Jeste, stvarno ovih dana je bilo dosta poziva i poruka, prija sve to i drago mi je da je tako. Kraj. Sreća naviko si u odnosu na prošlo leto, pa sad poznate ti situacije kad svi zovu, kad te svi traže. Jel sad veća frka ili nije? Aj sad priznaj iskreno. Da. Nije. Ja sam da kažem malo smireniji i sve to primam onako mirnije i samo mogu da kažem da mi je drago i nadam se da ćemo nastaviti da pravimo dobre rezultate i da će biti i dalje tih čestitki i poziva. Smiren je kao na terenu. Pošto sam ja ispratila gotovo sve utakmice i ja svaki put kad se vratim sa tekme moram da raportiram Denkovskom i da mu ispričam šta je bilo, šta je moment onako najvažnije. Ja stalno govorim da je Gudor uvek tako smireno i onaj moment sekund pre kraja, znaš kako? Da. Moram daje trojko, svi skaču, on se vraća, igramo ljudi odbranu. Imamo još mora se igra. U sekundi mi je Kecman je prošao kroz glavu, onako video sam 0-9 do kraja. A on na klupi. Ali dobro, bitno je da je završeno kako treba sve. Da. Aj mi rangiraj jedno 3 poteza ako možeš, ne znam da li ćeš moći. Trojka s 10 metara protiv Bajerna, koš Špancima za titulu i ova trojka Partizanu za pobedu. I ja ne bi znala to što. Koš protiv Španaca na prvom mjestu. Bravo. Trojka protiv Partizana drugo i možda trojka Bajerna. To je za prolaz, koliko si para doneo u klubu, Da ne ulazim u to, ne znam. Ne, mi sve vreme pričamo o poslu. Ja sam prvo htjela da te pitam jesi se odmorio. Ova sezona je bila i nama koji volimo da pratimo basket bila kao čoveče. Kako je tek vama bilo? Da, bilo je stvarno naporno ove godine. Dosta putovanja, gostovanja, utakmica. Mislim da smo preko 70 odigrali, ali sad je malo vreme i za odmor, par dana pred reprezentaciju i sigurno da mi prija. Pa da, malo vreme na dan jedan, pošto se već u sredu skupljaju, ali dobro, za dan. Da, pa dobro. Malo su mu poremetili planove, možda bi čovjek do Priboja skoknuo, ali sad nema vremena. Pa sigurno da bih otišao do Priboja, malo da obiđem. Malo billboardi neki da te dočekaju ko prošlo leto, a? Pa dobro, šta znam, verovatno bi bilo. Šta je bilo tad, Beša, nešto? Hvala ti, jel? Pa jeste, to su radili ljudi iz opštine, billboard
i pisalo je hvala za sve MVP prvenstva i tako. Stvarno lep gest i ovom prilikom se zahvaljujem ljudima iz Priboja. Dobro, sad bi možda bilo drugačije. Priboj nije samo zvezdaški grad, ali dobro. A nije, ali mislim da su većinom zvezdaši. Da se ne uvrede. Kako bi sad otišao tamo pa bio baja? Ne. Ti si onako baš fair igrač. Gledam izjave koje se davali posle meča i ona proslava kad su malo pogrdno skandirali navijači protiv Partizana, ti si smirio, rekao nemojte tako. Da. Otkud tako da si smiren? Kad svi luduju pored tebe, ti opet nađeš razlog da budeš normalan. Pa mislim da sve to iz kuće polazi, to neko vaspitanje i stvarno u tom trenutku kada su pevali tu pesmu mi je bilo onako krivo, isto kao što kada čujem da oni pevaju našim igračima ili nekim drugim neke pogrdne pesme, stvarno ja bih najradije da mi to zajedno, da kažem, da ja mogu posle utakmice da aplaudiram i njihovim navijačima i svojim da bravo bude. car! Da. Ali znam da je to teško sada u Srbiji u ovom trenutku, ali treba da težimo ka tome i neki fair play da se uvek poštuje. Tako je. Aplaudirat ćemo svi zajedno već 25. juna. I pozdrav mislim, za porodicu tako da. Gudurić, mislim, koja je napravila ovakvog momka. Tako da, svaka majka za zeta da ga poželi. Jedino ne znam da li će ti tvoja sugrađanka iz Priboja, Pribojčanka zameriti, iz Slačionice Zvezde, Trešto, Mile Kitić, Vuk Samotnjak, svi pevate, Ana Bekota iz Priboja. Zar se nisi malo potrudio da bude i ona nešto, ne? Pa dobro, tu su, da kažem, Jovke i Vasa najviše zaduženi za muziku. Nemoj Vasa pesme, videli smo koje pesme bira na posao. Vasa kad krene da peva svi stanu. Ali dobro, da pozdravimo i Jovketa, ipak je to ta južnjačka krv, to kad ga ponese. Mislim, vidim šta se dešava i na Facebook profilu, često DJ iše, mi se svi radujemo, tako pozdrav Jovki za tebe. Da, pozdrav svima. Pozdrav vas svima. Ima neka slika, okačuje sad, je li to oprošteno, šta je? Svi pitaju. Da. Ti si na slici, pa sad kako ne znam? Ne znam, to moramo Vladu da pitamo, ali možda se on i oprostio samo od Millera. Quincy-a, da. Ne znam, vidjet ću. To je dilema. Da. Ti ostaješ, što je bitno, ima još neki koji sigurno ostaju. A jeste, za sada ja mislim da Luka i Danguba ostaju i ja. Za ostale stvarno ne znam, to će se u ovom narednom periodu sve pričati i dogovarati. Pa lepo, da. Hoćete nešto Partizan, inače ti ko se seća ono kupa kad si igrao za FNP, kako si ih napunio i izbacio, je li tako? Pa dobro, jeste. Zaboravljaju ljudi, a ti si od uvek takav bio kakav si. Jeste. Bilo je dobrih utakmica protiv Partizana, ali mislim kako drugačije može da se igra motivacija na nivou, ambijent, to samo ide od sebe. Ti Vesna znaš da je on veliki zvezdaš od uvek bio, samo što je umalo bio fudbaler. Stvarno. Podelio je sliku s nama, mali fudbalerčić sa loptom fudbalskom. Jeste, to je bilo 98. 98. Da, pa koliko si imao? 2-3 godine? 3 godine. Da, a mi na velikoj maturi, a on 3 godine. 3 godine bio fudbaler u pokušaju. I? Pa nije mi loše išao fudbal, mogu da se malo pohvalim, ali imao sam neku sitnu povredicu malog prsta na nozi. Ako te to sprečilo. Sad znaš ko zna zašto je to dobro. Eto, zbog te male povredice dobi smo mi velikog igrača Vodoru. Velikog igrača, velikog čoveka i velikog samopouzdanja. Da, to ćete vidjeti na slikama koliki je, a nije najveći. Nije. Da, i punog samopouzdanja i ja mislim da ima jedna osoba koja bi možda mogla zahvališ na tom samopouzdanju pogotovo. Izvoli. Pa, da li ćemo se pogoditi šta ja mislim i šta će onda kaže? Pogodili smo se, ali ne bih da izdvajam nikoga. Mislim da su svi zaslužni za to. Najviše moji roditelji, a onda svaki trener na svoj način i koji je doprinio da ja postanem ovo što jesam sada. Onda neću ni ja da... Samo ću ovako ti pokažem, Stevo. Samo ovako. Dobro, za kraj ono čujeno pitanje je šta da očekujemo na ovom kvalifikacionom turniru? Šta možemo očekivati kada se igra u Beogradu? Sigurno da svi očekuju da se plasiramo na olimpijske igre. Meni je stvarno čast što ću biti deo te ekipe, što sam pozvan za reprezentaciju i mislim da će to sve biti kako treba.
Kako neće, Vesna obavezno dolazi na te utakmice, tako da svi preduslovi postoje. Ja se radujem. Pa nekako, znaš ti, Punđa spremna. pa Punđa je spremna i svaki put kad dođemo osmotrim situaciju kao i kad su se igrale ove utakmice Crvene zvezde, pogledamo se Gudura kaže pogledaj mi patike, ja kažem sve je u redu, idemo! Tako da ispregledat ćemo opremu, ovu novu, vidim novi dresovi, super su, tako da šta je rekao Nemanja Nedović, da su lagani, ali i da se dobro slikaju. Ali lepo izgledate, tako da očekujemo da lepo izgledate i da se jako dobro osjećate posle turnira i da se pakujete za Rio i povedite i Stevu, pričamo o tome već. Pa da, može. Ajde daj onda da se naježimo ponovo kad ispozdravljamo s Markom, da čujemo kako je to bilo. Hoćemo. Hvala ti puno, Marko Guduriću, što si bio danas gost, Keo i Steve, pozdravljamo te. Gudurić, njemu ide lopta u ruke. Vintira, ima prostora. Gudurić zakucava. Gudurić pogađa. I Gudurić. Majstorija Gudurića. I opet Gudurić. Sa Stevom i Kevom. Radio